Gosti u večerašnjoj emisiji Šampanjac sa Jasminom Anom su dr. Vanja Milošević, ginekolog, Zorana Šulc, pisac, Aleksandar Dunić, glumac. Večera sa vama, Jasmina Ana. Dobro večer, dobro mi došli. Hvala ti naš. Snimati emisiju pod ovakvim teškim uslovima, ovo se zove Ljubav u doba korone. I hvala vam što ste došli. Da, znaš. Stvarno je sada situacija kritična skoro. Evo, moram da kažem da smo večeras, proslavit ćemo u Šampanjac 370. emisiju. Pošto je svaki dan, više ne zna se da ćemo da, ko omrkne, da li će da osvane, svaki dan je kao praznik. Šta mislite o tome? Ili ja prvi? Vanja, prvi ti. Tebe nisam videla 100 godina. Pa, znate kako, kad radite... Kako ti optimizam vraćaš u ovim danima? Pa zato što vjerovatno radim najljepši posao na svetu. Kada si tamo gde sam ja, to je mesto gde se rađa novi život. Mislim da je to najbrže i najbolje punjenje baterije koje svima nama treba. Tako da, eto, i u ovoj situaciji se bebe rađaju, mada sam, pričali smo pre emisije malo, ovo su još uvek rezultati minulog rada. Znači, ovo je još uvek se deca rađaju pre korone. Pretpostavljam da će za jedno mesec dana početi naslov deca iz vremena korone ili bila onaj film iz doba Jure. Jel se više javljaju rađaju devojčice ili dečaci? Pa generalno sve devojčice više rađaju, ali ima jedan tu fenomen kada su krizna vremena, recimo kada je bilo bombardovanje, vratno se to tako negde poslože stvari. Sve dečaci, a? Onda su bili muškarci. Pa vjerovatno da to se kaže da u životu ništa nije slučajno, tako da vjerovatno sve gde je ravnoteža u jednom trenutku pojavila potreba za više muškaraca, tako da evo za njih 5 dežurstava muškarci vode. Mi to slikovito ujutro kad nas na toj primopredaji, u principu počinje primopredaja sa brojem porođaja u toku dežurstva, 24 sata, uglavnom je to brojka između 25-30 beba. I skoro da nikad ne vodimo računa. Znate, ono, čuveni vic ili šala na račun lekara kada vas pitaju s druge strane žice šta sam dobio i ti ono, kažeš dete, kao. Ona mi svi očekuju dalje muška ili ženska. To je kod nas najvažnije. Onda se sete kada im kažeš da je zdravo, da je to najosnovnija stvar, da od toga kreće sve. Ali nadam se da će i ovo neka vremena, evo, počeli smo s tom nesrećnom koronom, a da bi ja mnogo više volao da pričamo o nekim drugim stvari, jer mislim da smo ljudima dosadili sa tom pričom. Ne, mi nećemo pričati o koroni, ali ćemo pričati kako se održavamo u životu, kako održavamo mir u duši, gde da nađemo neku oazu. Pravite bebe. Da, za koga nije kasno, može. Novi roman Zorane Šulc pre neki dan je usled korone imala jednu lepu malu promociju. Da, naravno sa merama ovim opreza kao što je najavljeno. Da. Kako je prošla promocija? Fantastično. Stvarno su mi ispoštovale, da, televizije, skoro sve i hvala im na tome. I ja mislim da je ovo pravi roman i da sada Jasmina tvoje i moje knjige će se čitati. Dolazi zima, duga i hladna prema tome. Ili će da prave bebe, ili će da čitaju knjige. Ali apropo ovo što ste rekli, doktore, ima i onaj vic kad ga pitaju muškarca šta si dobio, sina ili čerku. On kaže, ba nek samo odluči kad poraste. Odlično. U tom romanu se radi o dve žene, to sam negdje slušala kad si... Da, dve drugarice, da, njihova odrasta. O dve drugarice i možeš ti nam nešto kažeš više? Pa... Ne možeš da prepričavaš nego... Zasnovano je na istinitom događaju. Ima li erotike, ima li dramatike? Pa kod mene uvek ima erotike u romanima, jedino u onom poslednjem nije bilo, što je i razumljivo, tema je bila potpuno drugačija. Što doveo do pada prodaje. Pa i nije, mogu da ti kažem, nije. Naprotiv, ta knjiga se fantastično prodavala, zato što su mnogi ljudi u sličnim situacijama, kao situacija u kojoj sam ja bila, i zahvalni su da sam ja otvoreno pisala o tome, o svojim strahovima i onome kako čovjek treba da se izbori kada mu se desi tako nešto. Odlično se prodala ta knjiga, ali ja mislim da će se ovo bolje prodavati. Kako se zove knjiga? Vrteška.
Da, vrteška hoćemo da, kad kamerman bude tu, da u krupnijem planu da snimimo. Važi. Aleksandre. Pa evo, otkad se nismo videli, pa bilo je, Boga mi. Mi smo negde 1. septembra se napravili jedan sastanak u pozorištu. Posle 5,5 meseci nerada. I direktor nas je pozvao, okupio je ceo ansambl, zato što smo mi u januaru i februaru i do polovine marta radili jedan musical s druge strane Jastuka. Ja mislim da smo čak i to pričali u tvojoj emisiji. I premijera je trebala da bude krajem aprila. Međutim, znamo šta se dogodilo, ali onda je uprava insistirala da se to privede kraju. Zato što je već veliki rad je bio uložen. 2,5 meseca smo već radili. Kostimi su bili napravljeni, scenografija, režija, koreografije, muzički aranžmani, 20 Bajaginih pesama izabrano. Već smo onako bili duboko u sve to zagazili i uhvatili smo neki period, neki intermeco oko te korone, kad nije to tako u Srbiji bilo tako strašno. Tako da smo mi postavili jedan kratak rok. Rok je bio 9. oktobar i uspjeli smo od 1. septembra 9. oktobra da izađemo sa premijerom. I imali smo još 10 repriza u toku oktobra mjeseca, ali i kod nas se desilo da je u ansamblu ušla ne mnogo, ali je desilo se da je par kolega se zarazilo, zato što je nas 70 na sceni. I mi nemamo nikakvu fizičku distancu, mi nemamo nikakvu barijeru, mi ne nosimo maske. U tehničkom sektoru oko scene još oko 30 ljudi. Znači, na jednom relativno malom prostoru se nalazi oko 100 ljudi i plus 300 ljudi imali smo u gledalištu. Veliki deo kolega se koristi javnim prevozom. Dolaze, javni prevoz se ispostavio kao neka mesta koja su najrizičnija, gde se ljudi sreću i dolaze iz različitih delova Beograda. Tako da, eto, to je obeležilo ova 2 meseca, septembar i oktobar. Sad smo na nekoj prinudnoj pauzi. Pa, eto, ako sve bude... Ti fali ili se odmaraš lepo? Pa i odmaram se i falim i ne znam ni sam šta mi je. Pomešana su osjećanja, zaista su pomešana osjećanja. Ne možemo da kažemo da nismo stalno negde pod nekim, negde podsvesno pod nekim latentnom nekom nelagodom. To ne može da se izbegne. Prosto kad uđe čovjek u pozorište, od merenja temperature do daljih nekih ovih pranje ruku, mere, čuda, levo, desno, uvek to postoji tu negde oko nas. E sad, drugo, prvi put mi se desilo za 27 godina rada da je u oktobru i novembru postavljena samo jedna predstava na repertoar. I to ova, s druge strane Jastuka. Mi ne igramo druge predstave. Mi igramo samo ovu predstavu. Prosto i pozorište je, kad je odredilo taj 9. oktobar kao datum za premijeru, nije se znalo da li ćemo izgurati do 9. oktobra, da li će se neko inficirati. Pa su posle toga rezervni datumi, ceo oktobar su na svaka 2-3 dana postavljani novi termini. U startu su postavljeni novi termini, tako da ako promašimo prvu gol šansu, imamo odmah drugu, pa treću, pa pucamo penale dok ih ne damo. Sreća nas je zaista poslužila u tom periodu i ništa se nije desilo. Sve sad do kraja oktobra, do početka novembra, kad smo konstatovali da je... Vidim, kad gledamo ove izveštaje sa raznih televizije u drugim evropskim zemljama, da se postavljaju uglavnom standarde da sada što više pritegnu onako ljude u izolaciju, da bi mogli pred novu godinu malo da živne privreda i da lokali, jer je januar i februar uvek katastrofa u poslu. Tako da je mnogo teško da opstane ekonomija. Pa to je suština. Ja isto mislim da je to, jer sljedeća neka mera je, logična mera je smanjenje plata. Prosto mi smo primali pune plate svo to vreme dok nismo radili. I zaista hvala
državi na tome, ali je logično ako privreda bude slabije radila i slabije zarađivala i taj budžet, mi smo budžetski korisnici, a pozorište je budžetski korisnik. To neće nas da dodirne, mi dobro stojimo finansijski, to su rekli iz državnog vrha, tako da... Pa dobro, to u redu, ja, ali situacija se menja. Kako me Vanja gleda? Pa ne, nego, evo i kad ne pričamo o koroni, mi opet pričamo o koroni. Opet pričamo. I dok, eto... A šta da pričamo vreme... o depresiji? Pa, evo, divna stvar, možda to da čitamo dobre knjige, da se vratimo nekim možda starim običajima da... Da gledamo serije. Pa između ostalog i te serije koje nismo gledali, ovaj, znate, taj školski program koji je nekad krasio možda taj, tu televiziju bila da se ponovo vrati, makar za ovo vreme kada deca ne idu u škole, ali ovaj, nekako nam najviše fali ovo upravo što je Aleksandar pričao, da nam fali. Fali će nam, a i fali nam i sada ta vrsta i druženja i opuštanja i u pozorištu. I znate, dok sve može da funkcioniše, možete da čitate knjigu i sam i da bebu pravite kad imate nekog koga volite. Za ovu vrstu događaja, ja mislim da bi najgore bilo ovo što vidim da se sada masovno radi, da se to sve prenosi preko online ili to, ali mislim da tu kad nemaš tog živog kontakta, da to nije to. I stvarno su umetnici možda u ovom trenutku najhendikepirani i zato što se ispostavilo da zdravstvo, hrana, sve ostalo što nije životno, polako se na neki način stavlja po strani, marginalizuje, plaši se da će nas upravo to, taj nedostatak i tog živog kontakta, možda mnogo više koštati nego... Ja sam videla neke ljude, recimo, koji su bili gosti u mojim emisijama, zaista uspešni ljudi, da su u strašnoj depresiji sad zbog ovo što se reče. A dugo ovo traje. I što mene iznenadilo, recimo, što nisam očekivala od tako nekih jakih ličnosti. Pa znate, evo, moje jednostavno objašnjenje, mi smo vrlo upućeni jedni na drugi. I to je ono što nama najviše fali. Možete vi da se zatvorite, da čitate knjigu i da gledate televiziju, ali fali taj kontakt. I posebno, što ovo već dugo, kažem, traje, a vrlo je neizvesno koliko će još da traje. I onda ta neka neizvesnost vezana sa svim ti nekim crnim vestima kojima non-stop nas bombarduju od toga koliko je zaraženi, koliko je na respiratoru, koliko je umrli. Znate, to je možda bio deo našeg posla, ali sad vidim da to počinje da bude nešto što i na što se navikavaju mala deca i klinci. Već, znate, ono, počinju vesti i onih prvih 10-15 minuta vi imate maltene svakog dana sve iste vesti. I onda to je nešto što verovatno možda od toga nismo svesni koliko nas posvesno menja i koliko se mi možda menjamo, a da toga, kažem, nismo svesni. I zato nisam siguran koliko će ovo sve posledice da ostavi na sve nas. Ne samo po pitanju tog fizičkog zdravlja toga. Nego mentalno. Nego tog više mentalnog zdravlja. Ovo je potpuno tačno da se nadovežemo neizvesnost ubija, neizvesnost, jer čovjek može dosta da izdrži ako su ti problemi, muke oročeni, ako prosto ima neki, ako se zna kad će tome, ali ovo je onako gledanje u bob. Sećam se na tom prvom sastanku 1. septembra kad upravnik naš pozorište na Terazijama kaže od klošara do akademika, svi nagađaju. Tako da jednostavno niko živi ne zna kad će svemu kraj. Pa to je ono najgore što nam ulivaju strah svakog dana. Ne svakog dana, nego svake sekunde. To se zove salivanje strava ili olovo. Pa jeste, znaš šta, strah je najveći neprijatelj ovog čoveka. Drugo, postajemo asocijalna bića, što je isto nenormalno. Mi smo ipak negde socijalni, volimo da se družimo. Evo, sada nastupa i ovo vreme kad slave dolaze. Pogotovo mi Srbi volimo ono i da se pozdravljamo, da se ljubimo, da se grlimo kad sretnemo nekoga i sad više to kao ne smemo. Da, ja sam čula, doktore Vanja, da si ti bio prošle nedelje na nekoj slavi. Pa jeste, ali to su se već... Malo društvo, jel? Pa, znate, vrlo ograničeno, zato što imate pre svega odgovornost u smislu da, to ja stalno kažem, da radeći posao koji radimo, vezano je za mnogo žena, mnogo pacijenata. I se vezuje za...
Pa, znate kako... Sa svog doktora. Trudnoće je jedno posebno stanje, ja tu uvek kažem, zato što je pre svega vezano isto za tu neku neizvesnost, za taj strah kako će biti sa trudnoćom, da li će biti sa u redu sa bebom. I sve dok je ta trudnoća tako, a posebno kad je sve to sad naglašeno sa ovom koronom, znate, onda su u tom strahu su i velike oči, ali su, ne znate, ko je više uplašen, da li same trudnice ili porodice oko njih. Na svu sreću, ja kažem, uslovno smo dobro prošli ovaj period od 8 meseci, 9, zato što sa trudnicama, zato što mi imamo taj generalno zaštitički odnos prema trudnicama. I to ja znam i smijem slobodno da kažem, nije zato što smo previše pametni u smislu da smo se čuvali, nego generalno kao narod, nego da prema toj kategoriji nas uvek učili ono od toga da trudnoj ženi ustanete u gradskom, da otvorite vrata, da ponesete torbu kako treba. I uopšte taj zaštitnički odnos koji se kod nas gradio godinama prema toj kategoriji je rezultirao time da mi imamo vrlo malo žena koje su obolele od korone. Ali, znate, samo jedan slučaj je dovoljan da ta panika koja posle zavlada i strah kod svih tih trudnica, onate, ta lavina koja krene i onda u situaciji kada ste, recimo, sada trenutno imate 4 velika klinička centra koja su zatvorena, a vi ste jedina tercijalna ustanova uz Višegradsku, onda vam je to nekako obim posla ogroman. Na sve to morate uvijek da nosite zaštitnu opremu, pa imate usput i odelenje gde imate te COVID pozitivne, gledajući da ove ostale ne zarazite, da ove ne ugrozite. Znate, nije uopšte lako sad, ali verujte mi, biti zdravstveni radnik, lekar, ali čak mnogo više. I ja strašno volim što se taj odnos prema tim sestrama i tom srednjem kadru, pre svega tim laborantima, tehničarima, rengen tehničarima, anestezijolozima, anestetičarima promenio. I znate kako, mi smo isto ušli u jednu, to se valjda kod nas tako ciklično, 60. godina, ja sam stalno govorio, kada uđe lekar na stadion Sutjeski u Nikšiću, to je, bile su ovacije na otvorenoj sceni, znate, pozdravljao se svaki lekar koji bi ušao, pa onda smo prolazili kroz jedan period kada smo banalizovali i sve, da bi opet došli sad u situaciju da nam u 8 uveče taj isti narod. Mislim da se, ako išta bude dobro u ovoj koroni, da ćemo se pre svega vratiti nekim vrednostima koje su nas krasili kao narod i kao toj porodici koju, čini mi se, smo u ovom vremenu tranzicije pogubili, da nismo znali za taj nedeljni ručak koji je bio misiona imenica za sve nas, da svi nekako ručamo u 3 popodne kad nam dođu roditelji iz posla, da će nas to malo možda vratiti. Možda je ovo i trebalo se desiti da se svi nekako klinici kažu resetujemo. Ne znam da će nas vratiti, jer sve više nasilja u porodici se sad vidi baš u vreme ovo. Dobro, ima i toga. Kad su upućeni jedni na druge, mislim, kad su previše. Ovo je potpuno tačno. Sad sam se setio priča starih ljudi. Lekar je nekad u srpskom narodu, doktor, što je bio pojam. Znalo se šta su prestižna zanimanja pre 100 godina. Lekar, pop, učitelj, sudija, oficir. Pa znate šta, ne samo to, nego su suprugu zvali gospođu doktor, iako ona nije bila lekara. Tvoj otac je bio neuropsihijatar, tako? Moj otac je bio, da. I to je jako poznat, da. Radila si, pomagala si mu dosta. Jesam, da. U Nemačkoj? Da. I moj ujak rođen je bio lekar u malom mestu u Obrenovcu. Ja se sećam to period, ja sam bio dete. On je bio veliki kao Bog. Kao Bog, kao go. Ljudi prilaze pa mene onako miluju ovamo da bi nekako stigli do doktora preko mene i tako dalje. I stvarno, ali su počele bile te loše priče, negativne priče, te ovde, te ovde. I ljudi zamagle, ljudi, mene strašno te sporadični ti loši primjeri uzmu i zamagle jednu armiju izuzetnih ljudi koji rade taj posao. A za to su krivi i mediji, za to su prvenstveno krivi mediji, televizije, novine, ti koji to pišu i štampaju i fabrikuju takve stvari. Oni zbog neke greške, možda i mahinalne, slučajne, ovakve, onakve, nebitno. Evo, šta su radi doktoru Nestoroviću sada? Pa ne, ali... Svi znaju da je on vrhunski doktor. Ja se, slučajno smo došli, ja sam sada, za sve smo to i zaboravili. Mi smo afirmisali taj veliki poziv, taj veliki uzvišeni poziv, zbog koga danas hoda 7,5 milijardi ljudi na svetu. Pa da nema medicine, ne bi bilo ni pola ljudi živo.
I opet bi žene umirale na porođaju, opet bi od sedmoro rođene dece umrlo troje, četvoro, ljudi bi umirali od bronhitisa, od banalnih stvari, kao što je i bilo. I to je sve bilo gurno. To je tako daleko. I sva sreća, evo, naše bake, jer to je stalo potencijal. Pa svaka naša baka je rodila, ja kažem, toliko dece da je između ostalog, većina od njih, čak dok su još bila deca, umirala. Evo, moja baka je rodila čak devetoro, ostalo samo četvoro. Znate, situacija je bila takva da je bilo normalno kad vam dete umre, jer to je bilo i vreme nemaštine, vreme gladi, raznih bolesti, zaraznih. A sada kada se jedna najmanja greška pronađe i desi, to se iskoristi da se napravi odijum prema jednoj ogromnoj grupi, pre svega humanih ljudi, koja je, evo, čak i u ovoj situaciji žrtvovala ono što je najvrednije, svoje zdravlje i zdravlje svoje porodice. Ja stalno pričam svojim prijateljima koji su onako komotni. Ja kažem, pogledajte te silne tehničare i te medicinske sestre koje već 8 mjeseci rade u užasnim uslovima, ali koji koje rizikuju da se i lično zaraze, ali da zaraze svoje najbliže, ukućene. Znate, onda, sve to bilo, znate, vezano i za možda taj nesreći ulazak lekara u politiku. Ja sećam 90-ih, 80-ih godina kada je od 250 poslanika bilo skoro 170 lekara. I onda se napravila takva loša slika, jer ja inače mislim da lekari nemaju šta da traže u politici. Mislim da je to toliko časna profesija da je samo dovoljno i najviše biti samo lekar. Znate, sve iznad toga je kockate se, a drugo gubite dragoceno vreme koje bi vam bilo mnogo, mnogo važnije da ga iskoristite za svoje pacijente. Ali, eto, pričamo o nekim vremenima možda koje su bila, koje smo zaboravili, a koje ćemo, eto, možda sticajem okolnosti i ovih nesrećnih okolnosti možda ponovo početi i da se sećamo i da ih na kraju da nam se dešava, jer stalno smo nekako živjeli u nekoj prošlosti. Stalno smo mislili da je nešto mnogo lepše bilo ranije. Tako, sve nam se čini ružičasta prošlost. Međutim, to je vjerojatno ono što kažu zato što smo tad bili mladi, lepi. Što bi rekao Čorba, jer tad sam bio mlad. Da, da. Ajde, nastavimo ovako da nam što pre prođe korona. Živjeli. Da se vratimo druženju i ljubavi. Živjeli. Da, živjeli. I ovog mladog sveta, koji tek treba da upozna nekoga. Nađi novu ljubav od Saše Matića. Tombe la neige, tu ne viendras pas ce soir. Što bi rekao Saša Matić, nađi novu ljubav. Pa nova, jer nova ljubav zaborava nema. A kako u doba korone da nađeš ide nekoga? Da. Ne smemo nova da izlazimo. Kako da nađeš kad doktor Kon ne da? da. Dovedi ga u sljedeću emisiju. Kakvi da ne da Bog. Kaži, doktore, kako se zaljubiti u doba korone? Dovešću ga na neku temu, onako otvoren. Kako muvati devojku da, u doba koliko korone? Je seks važan u životu. Evo, sad smo pričali u pauzi o starim vremenima, koliko nam se čini da je sve bilo nekako lepše. I da li mislite da je bilo ipak više ljubavi, više da je porodica bila nekako važnija i da su se više ljudi zaljubljivali? Postale su one igranke, pa mesta gde se ljudi sreću, muškarci su se udvarali, sad samo sede, svako za svojim stolom. Pa znaš šta, ja mislim da su i žene postale agresivne, da i one same prilaze muškarcima. Mislim, znači, kad njima ne pada na pamet? Pa kako da im padne na pamet, kad ja sam doživjela lično da je u diskoteci žena koja je igrala s jednim onako zgodnim frajerom, ga pitala, hoćemo kod tebe ili kod mene? Ja mislim da to je Amerikanka, 100%. Nije, nemica je bila. Ali dobro, ali mislim, stvarno, muškarci više nemaju ono, muškarac treba da zavodi, oni to i žele, ali kako kad žene su dosta, dosta agresivne? Dobro, ne mogu vas da pitam, vi ni ne idete po diskotekama, ne znate verovatno o ženju. Sam teže, skoro mi priča neko, negde, klinci neki, prišao je devojci i kaže, daj mi Instagram. Neće tu da razmeni, nego da je šalje poruke tek. Upoznali su se i umjesto tada da je nešto predloži bilo šta ili da se upoznaju. Pa on je teo preko Instagrama. Oni ne umeju da razgovaraju više.
što bi rekao Tijanić, mutava silikonska generacija. Ali da ti kažem, ne umeju ni da pišu. Ja vidim na Instagramu kad mi neki ljudi pišu, to su takve greške, katastrofa. Pa malo čitaj. Malo se čitaj. Prvo što smo mi rasli u nekim zlatnim vremenima kada je od te obavezna literatura, ali znate, bilo je pitanje i prestiža. A drugo, mislim da su roditelji bili strožiji, da su nastavnici, učitelji, kojima u stvari posle roditelji treba budemo najzahvalniji za ovo što jesmo sada, bili objektivni, koji su te prave vrednosti kod nas isticali, to da je bilo pitanje drugarstva, prijateljstva. Znate, sasvim sve jedno, čak se sećam perioda kada smo obavezno nosili one plave bluze, što uopšte nije loše da svi, i jedno da svi budemo isti kada smo bar u školi. Znate, sad je pitanje, znate, prestiža, koje patike imate, koji telefon, a često i auto koji imate, znate. Drugo, mislim da taj materijalni moment kod roditelja učinio ponekad kontraproduktivan je, i čak mi se čini da je on možda i najodlučujući u tom kreiranju i formiranju tih mladih ljudi, u želji verovatno da svoje deci daje ono što oni nisu imali, greše, jer čak mislim da iz te obesti svega lako dostupnog, znate, mi smo generacije bili... Totalno materializovanje sveta. Kada su nam roditelji kao nagradu za, ne znam, odličan uspeh mogli da priušte možda letovanje nam ili kupovinu novih patika ili tako nešto. Sad je otprilike imati desetak patika ili... Sad kupi mama puta, čerke nove grudije. Da, i mislim da smo se tu pogubili i plašim se da u stvari plaćamo danak upravo tome. I da... Znate, devalvirali smo, tako sam i počeo, te neke profesije koje su nas na neizvestan način formirale kao ličnost. Evo, pitajte koliko mladih ljudi uopšte ide u pozorište. Znate, to je... Bravo, tačno. To je, mislim... I sport, isto. Znate, i još uvijek mi fali odlaz, meni. Zamislite ti klinci kojima misle da je sve u tim nekim noćnim klubovima gde trešte neka nejasna muzika. A ko je kriv za to? Znate, i onda je sada vidite sami, sad je najveća povika da li će noći klubovi da rade do 1 ili do 11. Niko ne kuka, verujte da mi je mnogo teško što ta pozorišta, što opera, što je na neki način ograničeno. Ali sad svi kukaju zašto noći klubovi ne rade do 1 ili do 3 uveče, mislim. Znate, Crnogorija bavila se češta, po principu. Nekada su morali, i žene su se trudile, devojke, da budu originalne. A danas se trude da budu sve iste, da liče jedno na drugo. Znači da se to primetili. I nekada je bilo, recimo, da bi se devojci dopao, jedan muškarac mora da bude duhovit, pametan, zanimljiv na neki način. Nije se gledalo, mislim, zaista ono, samo da li ima patike te i te i da li ima kola, vozi auto. Mislim, mnogo se svet banalizovao. Kako da ne? Da, potpuno. Pa to je... vrednostni sistem nam je propao za u poslednjih 30 godina. Prvo, sumnjivi ljudi, ako se sećate, 90-ih su se dočepali par. To vrlo najsumnjiviji, oni što su bili... što su imali moralne skrupule, oni nisu došli do novca. I koji su negovali duhovne vrednosti, etiku, vrline, oni nisu bili... Ali je taj sloj koji se dočepao novca bio sloj kod koga je poimanje morala bilo vrlo rastegljivo. I oni su sve radili na tom pojednostavljenju. Malo po malo ušlo je kod nas, zapatilo se to kao virus, da ne treba da ti svake godine bude za dlaku bolje nego prethodne, nego da treba brzo da dođeš do velikih para. Da je rad jedna onako vrlo slabo vrednovana kategorija. To je bilo više decenija čak. Preko noći treba da zaradiš milion evra. To je dokaz tvog uspeha. To je sve vodilo ka jednoj društvenoj banalizaciji. Onda smo počeli da lažemo. Od lepih srpskih reči kao što je lopov, mi smo posle došli do toga, snašao se za pare, pa sposoban čovek. Pa, ne znaš, da, mi smo to počeli da prevodimo u nešto, pa ekspert, pa ovo, pa ono. Kontroverzni biznis. Da, razne, tako da zamaglimo njegovu suštinu. I, pošto to već dugo traje, taj neko 90. godine ko se rodio, danas ima 30 godina.
30 godina, to nije uopšte malo vreme, to je nekada pola ljudskog veka. Stigli smo dotle da idemo na tu, da nema duhovnosti, nema postupnosti, ne idemo iznutra ka spolja, što je vrlo važna stvar, to je to, da od suštinskih stvari, da suština daje formu. I dobro, zašto se to ne promeni? Recite, zašto se to ne promeni? A mi dajemo pa zato što se nije stvorila kritična masa. Zato što je još uvek ovih koji formu prvo nacrtaju, stave ovaj ram. Prvo naprave ovaj ram, pa onda slikaju sliku. A nisu uzeli prvo da slikaju sliku. Pa će sama slika i njen sadržaj odrediti ram i odrediti format. Dobro, ali mi smo krivi za to, izvinite, ali mi smo krivi za to, jer dozvoljavamo. Ja govorim nisam, o nama, doktor, u društvu. Nije sigurno, evo, ja kad vi kažem mi, to je društvo, a mi da, idemo u to. Zato što, neko mora prvi da kreni da onda se pali. Ali, Zorane, ti si se uklopila ovo na ovo dobro, tebi ništa ne znači. To uopšte nije istina, ne, to uopšte nije istina. Nije se stvorila kritična masa. Nije se stvorila, još uvek je ta druga generacija, ova prva je uzela novac, ova druga sada koristi, troši ga na automobile, kola, jede, pije i tako. U trećoj, četvrtoj će verovatno biti filozofi, umetnici, glumci, lekari, pisci i ostalo. Kad se najedu, napiju, kad im bude svega dosta, kad bude, onda će početi da razmišljaju čemu sve ovo, šta je bit svega ovoga. Da, evo ceo svet se ljulja nekako i kad je Amerika, Rusija, sve je nekako... Pa da, evo, baš vam se sada daje da vidite ono, sve nam se daje da vidite. Ko će sada da piše knjige, da glumi, da kreira, ne znam, kulturni milje oko nas, da leči, kad su to profesije koje su uvek bile vredne do jednog trenutka kada su totalno skrajnute, marginalizovane su došli upravo ti biznismeni, eksperti, i koji su postali primjer našoj deci, našim, kažem si, kako brzo doći do para, jer su pare bile primarne. Znate, i sad vi imate jedan očiti problem, imate i dobru decu, ali koje vaspitavate na bazi neke reality emisija koji hoće svi da budu, ne znam, estradne zvezde u smislu... Ovo je dobro. Ali profesija koje nikad nisu ni postojale, čini mi se. Znate, mi smo počeli da izmišljamo i profesije. Znate, mi nemamo u Balkanskoj više obućara, nemamo zanatlija, časna zanimanje. Ja čarape danas, se nekada, ja sam danas, sećate naše mame, su nosine najlon čarape da se... Ja sam danas vidio na pločicu malu na ulazu, eto, tolike godine u crkvu Svetog Đorđa na Banovom Brdu, kaže, ovo je podigo imenom i prezimenom zanatlija. Zamislite, pre 150 godina zanatlije je uspeo svojim časnim, poštenim radom da bude jedan od ljudi koji je sagradio hram u kome se dolazi. Vi sad nemate u Balkanskoj, nemate više ni jednog živog zanatlije. Vi nemate sada mogućnost da bilo što popravite, jer sve traje koliko jedan jogurt. Kupite patike koje treba da traju do prvog trenutka kada vam nešto fali, ali vi ih bacite već nikad. Znate, mislim da smo našoj deci neke pogrešne ljude postavili kao primer. Ne. Radi se o tome da jednostavno sramota je biti zanatlija, sramota je danas ne završiti fakultet i šta je onda društvo uradilo? Privatni fakulteti, roditelji plate za to i svako završava fakultet. Pa plaćamo danak, upravo što je Aleksandar rekao, plaćamo danak da smo sve instant napravili, pa instant veze, instant prijateljstva, instant ljubavi, instant zanimanja. Sad je svako ne znam, neki menadžer za... Anahrono s ovim dobom je biti postupan. Ići stepenicu po stepenicu. Ono što je nekad bilo normalno. Pošto mi ovdje nas četvoro već dosta dovoljno dugo živimo da pamtimo i bolje vremena i bolje dane. I bolje ljude u krajnjoj liniji pamtimo. Ti bolji ljudi su i kreirali ta bolja vremena. Ali se išlo nekako, imao je neki redosled poteza. Sada, prvo to ide, zašto su mladi ljudi prijemčivi? Pa zato što oni po defaultu žele sad i odmah. Oni sve doživljavaju fatalno, sve doživljavaju burno. Ako se ove noći nešto ne desi, sve što treba da se nikad se neće desiti. To ide uz mladost.
A onda je društvena klima, društvena, ono što im društvo danas nudi kao ono, što je propulzivno, zanimljivo, to je sad, odmah, to sve, i tako dalje. I oni, a ko im nudi? Pa nude im sumnjivi ljudi. Nude im sumnjivi ljudi koji samo to mogu, koji su dotle stigli. Oni dalje ne mogu. Ti što slikaju te, ja recimo sam ludim na ove, kako se ovo zove, ove zadruge i ovi parovi, ovo šta ti ja znam, i tako dalje. To je nešto sramno. To je nešto što vraća čoveka u kameno doba. Nemoj tako. Pa kako ne? Pa nije pa istina, da pogledajte da to svi gledaju i da gledaju ljudi, ne bi onda to ni prekazivali. Nije stvar u tome, čovek ide linijom manjeg otpora. Nisam lekar, ali toliko znam iz psihologije. Čovjek ide linijom manjeg otpora i društvo ide linijom manjeg otpora. Ti ako pre čovjeka postaviš visoke zadatke, visoke ciljeve, on će možda stići do nekle, neko možda više, ali je suština zabaciti taj kamen što je moguće dalje. Ako im postaviš male cilje, ti si ih jednostavno limitirao, ti njihove duhovne kapacitete i ljudske kapacitete nisi uopšte iskoristio, nisi ih upregao. Pa kako su nekada ljudi u stara vremena bili veliki vizionari, bili utopi... Pa zamislite da je takav bio Magellan, da je Magellan išao po ovim našim splavovima, da je Kolumbo bio da je išao po splavovima. Mora celo društvo da postavi visoke kriterijume i da onda pokušamo da svi zajedno dođemo do tih kriterija. Pa kako ko, shodno svojim mogućnostima, vrednoći, talentu, sposobnostima i tako dalje. Ali ovdje su u startu kriterijumi postavljeni nisko. Budi pijan, budi lud, napij se, igraj, popni se. Nemam ništa protiv igranja na šanku. Nemojte, nisam ja puritanac. I ja sam bio mlad. Ali sam bio i neki đak, nešto smo radili, nešto paralelno. Ali društvo postavlja nivo i postavlja repere i postavlja kriterijume. Jer mlad čovjek, on nema koordinate. On nema, ja gledam ovo sa pozorištu. Izvinite, možda sam malo duže uzeo vremena, ali završavam. U pozorištu, oni kad hoće da dođu u pozorištu, ne znaju tačno zašto hoće, i kad posle dva dana kažu profesorki nećemo da idemo, ne znaju tačno ni zašto neće da idemo. Nemaju, u njemu sve previre, u njemu neko treba da ga još uvek usmerava. Čovjek i sa 20 godina je krajnje nezreo čovjek. Da, oni se provode u nekim ambijentima gdje je totalni mrak, preglasna muzika, uopšte ne vide jedni druge, tu nema ni razgovora, nema ničega. Mislim, ne komuniciraju, nego jednostavno mora da se i napije ili nešto da uradi sa sobom. Pa ima još jedan moment, da nemaju prave autoritete. Znate, mi smo ipak imali autoritet, pre svega roditelja. Roditelji su nam bili autoriteti, roditelji su nam bili učitelji i nastavnici, autoritet je bio i lekar i pop. Znate, imali smo autoritet na kraju starijeg čoveka. Skoro da mislim da će biti ono, desilo se da znate, pre neki dan je, kaže, pala baka na slavi i zamislite, kaže, ko je priš, kaže, prolaze klinci pored nje, prošla su dva stranca, dva Francuza koji su se sasvim slučajno našli, ovi skite pomeći su mi rekli. I mislite, mi smo već toliko, mi koji se busamo u tu neku tradiciju, da budemo ponosi na pretke koje na kraju krajeva i nastavljamo i na koje se stalno pozivamo, smo postali isti deo naroda koji prelazi ili prolazi pored nekog koji je pao na ulici. Znate, izgubili smo i tu solidarnost, izgubili smo odgovornost. Empatiju. Između ostalog i to, znate, skoro da je sada, ja mislim, skoro nemoguće da pridržite vrata nekoj dami, da uzmete baki kese iz ruke, da odete do drugog, trećeg sprata. E onda, kada se sve ovo desilo, onda se mislim da u jednom trenutku počeli smo da se vraćamo upravo tim nekim finim stvarima, pa smo imali decu koja su išli po komšiluku, pa obilazili stare ljude. Možda će nas ovo
ova situacija koja na kraju pokazuje vrlo jasnu stvar. Da možeš da imaš para možda koliko god hoćeš, da imaš zlatan sat koji ti ničemu ne vredi. Znate, ako je išta, kažem, dobro u ovom trenutku, što te materijalne stvari kojima ti naši mladi teže su u jednom trenutku se pokazale kao bespredmet. Znate, možete da imate toliko sada para, izgubit ćete, ne znam, nekoj berzi, izgubit ćete te akcije. Možda ćemo se ponovo vratiti tim stvarima da ćemo morati da čitamo te neke knjige nekog Dostojevskog, nekog Tolstoja, da ćemo da slušamo dobru muziku, da ćemo da, znate, da slušamo stare iskusne ljude. Mi smo zaboravili da slušamo. Mi smo generacija otprilike ista koja je volila da ima u svom okruženju nekog pametnog čoveka, znate. Sad mislim da se izgubio taj kontakt. Ja sam volio da se družim sa ljudima kao što je Momo Kapor. To su bili za mene trenuci sreće da sam možda imao priliku da sedim pored pametnih ljudi. A to ovo je sada sve se svelo na instant. Nešto na telefon, na neku društvenu mrežu, neki kratak kontakt i to je to. Ne znam gde im vreme prolazi. Čak počinjem da žalim tu mladu generaciju. Zato što, kažem, da smo pogubili smo se, izgubili smo te kompase, gde stremimo. Znate, ti roditelji više možda nemaju ni vremena u toj ludnici stvaranje i te neke egzistencije. Izgubili su pre svega kontakt sa svojom decom. Tu je u osnovi problem. Ja mislim da ipak u osnovi najveći problem što smo mi razbili tu porodicu. Dobro, i radnim vremenom. Znate, ja, evo, sad ću ja možda malo držim banku. Ja sam pre par meseci bukvalno iskoristio priliku da iniciram baš to ministarstvo za porodicu. Ali verujte mi, uopšte sad više nije bitno ko se čime bavi i ko će biti na čelu. Ali sam shvatio da mi smo licemeri prema sami sebi, zato što smo devalvirali tu porodicu i sad hoćemo da nam neko reši problem. Ono. Ovo kad ste vi pitali, jesmo mi svi krivi, ali prosto kako mi da se sad vratimo tim pravim vrednostima? To da roditelji moraju da shvate da to vreme koje sada imaju sa decom, ako ga ne iskoriste pravilno i ako nije upotrebljeno da, znate, da ih izbruse, jer šta je dijamant ako nije obrušeno, je samo jedno parče zemlje, kamena. Da. Tako da mislim da pre svega moramo da se vratimo toj porodici, da shvatimo da sve potiče iz porodice. Pa možda smo uslovno mi ovakvi upravo zato što smo imali te porodice koje su bile čvrste, u kojima se znao red. Znate, otac spava popodne, vi niste smeli, išli ste na prstima, pa smo ručali zajedno, pa si znao kada ti otac ili majka kaže kad se vratiš kući, tebi nije trebala druga kazna. Znate, mislim da smo tu izgubili tu kopču tu, i odatle je sve to krenuo. Onda je, znate, došla devalvacija školstva, mi smo se naših učiteljica i učitelja. Ja se dan danas sećam imena svoje učiteljice i svojih učitelja. Ali još nešto, ne samo roditelji, da vam kažem, pošto sam ja živjela u Nemačkoj 25 godina i moje ćerke su tamo rođene i odrasle, one nisu smele da budu posle 10 sati nigde, ni u diskoteci, ni u kafiću uveče, ako nisu punoletne. Policija je odlazila i kontrolisala. Ko to ovde radi? Devojčice sa 13-14 godina, vi to znate već i kao ginekolog, gube nevinost, imaju boleštije koje kakve i izlaze, tek se spremaju u 11 da idu na splavu. Prema tome, molim vas, i sistem onda nije uređen. Ali evo, ja i završću. Kada sam dao taj predlog, otprilike sam se vodio time da najlakše ponekad pričati. I mi imamo jako sreću da smo iz tog nekog miljeja kada su se možda vrednovali takve stvari. I siguran sam da je to deo toga što smo mi ovakvi kakvi jesmo. Ali onda sam razmišljao ko bi mogao te mere da sprovode. Ali upravo ljudi kojima se veruje. To je osnova. Znači, ne verujte lekaru koji vam priča o štetnosti duvana, a puši cigaretu. Znate, moraju ljudi koji ličnim primjerom garantuju da je to sve izvodljivo. I upravo to što ste rekli, da ćete vi da podignete svu silu na ovom svetu, da te splavove napravite mestima kakve treba da budu. Znate, svaki veliki grad ima te splavove. Imamo sreću, imamo dve velike reke. Ali ne da budu ruglo kakve su sada. Gde je najveći nemoral, gde je najviše droge, najviše svega. Ali to treba jednom neko javno da kaže. Znate, krenuli smo od tih splavova, mada su oni možda i najmanje biti u smislu. Mnogo mi imamo i važnih stvari. Ali od nečega se počinje. Da se vrati,
kvalitet tog školstva, znate, da kad pošaljete dete, da ne morate pre toga, da on ide, svako ima sad potrebu za nekim dodatnim časovima. Pa mi smo završili svi osnovne iz te srednje škole, da nismo imali te dodatne nastave u smislu, ti sad obavezan da, ne znam, detetu uzimaš profesore za srpski, profesore za matematiku. Niko ne uči samo. Ko je meni trebao dodatno pored moje učiteljice Srebre Ivanović? Znate, ona je bila bog i batina za nas. Pa meni nije trebao ni akademik u tom trenutku. Znate, mislim da smo se svi tu malo pogubili. Znate, u toj tranziciji nesrećoj svi smo poleteli, znate, za tim ekonomskim nekim momentom. Taj duhovni, ali pre svega to podizanje dece smo zanemarili i sad nam se to vraća kao pumar. To su sad ta deca koje prave probleme, koje izlaze u tek u 11, 12 uveče, koje dolaze u 6 ujutro. Znate, radno sposobna, vi u svetu čudite se kada vidite radnim danom da u 9 sati nema nigde nikog na ulici, a kod nas život počinje 10 sati. Od nas je puno sve od prepodne. Mi se time hvalim. Mi se time hvalim. Onda nam je neko drugi kriv. Znate, mislim da mnogo toga može da se promeni. Ja se nadam da će možda ovakve stvari upravo da su se možda i desila da toga nismo svesni, upravo da bi se mi malo spustili, da neke prave vrednosti ponovo počnemo da vrednujemo i da počnemo te ljude koji su... Da prave vrednosti i evo ovo u Crnoj Gori, ove litije i sve ovo što se narod probudio, onako što su bila neke biblijske scene tih litija, to je ipak dokaz da se vraća neka duhovnost možda. A da toga čak nismo ni svesni. Da toga nismo ni svesni. Da će nešto isplivati. Možda nas Bog još uvijek voli. Možda nas Bog još uvijek voli. Evo, došli smo do samog kraja. Zorana, gde može da se kupi vrteška? U knjižarama Vulkanovim i u Lagunin. Lepo. Neka kupuju, neka čitaju ljudi, makar neka nešto pametno. Zašto je važno da pročitaju tvoju knjigu? Važno je zato što radi se o odrastanju dveju drugarica, o snovima koje su one imale kao devojčice, kao što ih svi mi imamo. I pitanje je da li ćemo ostvariti te snove i šta nam se umeđu vremenu u životu dešava ovo o čemu i mi sad pričamo i onda postanemo neko potpuno drugi kad odrastemo. Dobro, lepo. Treba pratiti. Evo, čitajte sada u ovo vreme krize Zoraninu knjigu. I tvoju, nemoj da se pobijemo. I moja knjiga Elitna prostitutka koja govori isto, je poučna priča o... To je bukvalno presek današnjeg trenutka. Evo, poklonit ću doktoru Vanji. Hvala. Hvala vam, poštovani gledalci, pratili ste 370. emisiju Šampanjac. Laku noć.